Jedna ekipa radio kluba Pirot Y1 INO, silazak niz vrh Rosomac, Bojan Y2 DXB i ja Y1 PRM, a Rosomac će negde gore. Idemo, krećemo. Da zagospodarimo ovom dolinom, kako kaže Bojan, Y2 DXB. Sad je naša ova dolina u frekvencijama. Gospodarimo. Pošteno, tako sam rekao. Tako iskreno mislim. To su naše frekvencije u ovoj dolini. Nastavit će se.